Fudbalski izbori na nivou Knjaževačkog opštinskog saveza održani su 14. maja, a izvršni odbor u novom sastavu sinoć je održao prvu sednicu. Na dnevnom redu bile su aktuelne fudbalske teme, od kojih je ovih dana svakako najvažnija ona koja se tiče sudbine Timočanina u Pomoravsko-Timočkoj zoni. Večera smo razgovarali prvenstveno o situaciji sa fudbalskim klubom Timočanin, pošto nam je to goruća tema. I imamo najnoviju informaciju da će to u utorak 17. jula biti rešavano na izvršnom odboru Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije u Nišu, kada će se definitivno znati koja je sudbina Timočina, da li će raditi po tom pitanju Komisija za zaštitu zakonitosti ili uopšte neće raditi. To znači da li će Timočin ostati zonaš ili neće ostati. Zaključak je i sve informacije ukazuju na to da će Timočin ostati zonaš, ali nikad se ne zna Komisija će ta raditi, pa šta će uzeti u obzir, koju argumentaciju, koje dokumente, to ne možemo baš da predvidimo. I naravno stvar, mi kao Fudbalski savez smo spremni da u tim određenim situacijama reagujemo. Kao i do sada, mi smo pomagali Fudbalski klub Timočin da izbori status, borit ćemo se za taj njegov status, ali ako se desi nešto obrnuto, onda moramo da pomognemo i da vidimo šta dalje sa Fudbalskim klubom Timočin. Na sednici izvršnog odbora opštinskog Fudbalskog saveza razgovaralo se i o ostalim važnim pitanjima, letnjem prelaznom roku i organizovanju škole za fudbalske sudije koja će biti realizovana ovog leta. Razmatrana je i lista delegata i sudija za okružnu i opštinsku ligu i izabrani su članovi nekoliko komisija opštinskog fudbalskog saveza.